radim po 12 sati, ali moram i vas da ispoštujem, zato što da nije vas, ne bi bio ni Call Stories. Nešto sam ozbiljno fazonu ovih dana, da li zbog umora ili šta već, zbog toga idemo jednu ozbiljnu epizodu danas sa vrlo ozbiljnom temom. Nećete zameriti, znam ja vas. Došlo vreme da sve postaje lažno. Muzika, ljudi, pojave, stvari, događaji, pa tako i prijateljstvo. Aj sad da čujem sve vas, sedite i zapitajte se koliko imate ljudi u vašem životu na koje možete da se oslonite, da će uvek tu da budu za vas, to jest ljudi za koje ste sigurni da su vaši pravi prijatelji. To je najčešće brojka od 2, 3, 4, 5, ali to je 5, najviše, maksimum. Za ljude koji su tu stalno uz vas, izlaze sa vama, dobri ste, ali nije to ono što se zove pravo prijateljstvo, a to je kad neko zna sve, ali bukvalno sve o vama. Tu već pričamo o brojici od oko 10 do 15 ljudi. A ljudi koji su tu kad im treba nešto, ne verujte da ih ima na desetine. Eto, na primjer, možda se baš danas desi nekom od vas da vas pozove neki stari prijatelj sa namerom da vam traži nešto. E sad, kako to obično izgleda i kako će najlakše prepoznati to su uglavnom one tipa fore, javiti se posle 100 godina sa pitanjem kako si. Zamisli, nemate 100 godina, pa kako sam, mislim, super sam, a gde si ti do sada? Pazite situaciju. Opet kažem, znate se 100 godina, izlazili ste nekad zajedno, bilo sve super, i onda jednostavno rastali se, prestali da se družite. To je sasvim normalno, mislim, ljudi se rastaju, sastaju i to je normalno. Ali došao je dan kada njemu treba neki novac ili neka usluga i onda se setio vas da vi radite i rešio da vas pozove. Da su, bret, matori, jebote, nemate ko rock muzike na domaćim TV stanica. Ne, brate, pusti me u kurac, radim, stigne malo da izađem i to je to, ništa specijalno. Braćela, pa ti radiš, a? Radim, pusti me u kurac, izrabljivanje i tako te fore, fizikali. Imaš neku jebote kintu na zajemu, posamo neke dugove ovih dana, klađi, tako to. Znaš foru, je. Prijatelj. On je pravi, nema šta, samo se s takvim družite i ko bombona. Oni su uvek tu za sve, za vas, ali samo kad im nešto treba. I takve situacije, i takvih prijatelja ima x, sad najčešće to novac, neka usluga, na kraju krajeva dešava se da ti se javi prijatelj, zna da radiš, setio se tebe i ko, bratori, jer ima neki posao u toj firmi za mene, znaš, kao znamo se 3 milione godina, 3 milijardi stoleća, nismo se čuli neko vreme, imao sam neke tamo druge drugare, ali rešio sam ti se javim da obnovimo to prijateljstvo, jer možda tamo negde ima kod tebe gde ja mogu se zavučem i to ti je i onda ti kad ti se javi tako neki, jer ima kao neki post i njemu kaže samo ima, brate, ima, ali idi sad čekaj sneg ili tako nešto. Sad vam kažem za kraj, gledajte s kim se družite, jebi ga, tako je vreme došlo. Ali bit će bolje, mora je. Veliki pozdrav na kraju za lika koji me sinoć prepoznao, prišao se pozdravi sa mnom, rekao mi svaka čast za moje epizode, to je bilo na Maximusu sinoć, veliki pozdrav druže i kad se budemo sledeći put videli, javi mi se, slobodno imaš pivo, jelen pivo od mene, za toliko brata Coa ima, za ostalo ćemo već neko skrpimo, pozajmit ću i ja od nekog, ja setit ću se nekom prijateljski se pre druži, kao da imamo za neki viskić i to. U svakom slučaju, javi se slobodno sledeći put i idemo na pivo nas dvojica tamo, 200 dinara jelen bio sinoć. Lepa cena. Poruka za kraj, čuvajte pravi prijatelji, onima ostalima tražite nešto. I da vam kažem nešto. Ljut sam malo na vas iz razloga što sam snimio klip u kojem vas pozivam sve da snimite nešto, da mi pošaljete, da ja vas izbacim, da možda nekom nešto kažete, a onda za 2 nedelje mi se javi samo 3 čoveka sa klipom i malo mi to deluje razočaravajući, mislio sam da ima ljudi koji, mislim da ima više ljudi koji me prate i koji bi želeli nešto da kažu nekom, tako da me niste možda ispoštovali na neki način, ali link tog klipa je dole u opisu, tako da ako neko nije video, a opet želi neko nešto da poruči, izvolite dole u deskripciji je link klipa i bit će vam sve objašnjeno u tom klipu. Pošaljite vaš video ukoliko želite, čekat ću, ali jedno je sigurno ovo trojica što su snimili, to je troja, pošto je među njima jedna ženska osoba,
izbacit ću sigurno, pa makar sam njih troje, ja ću četvrti kao 30 sekundi s njim nešto i to je ono 2 minuta klipa, da, dovoljno. No, nije bitno, neću da dužim o tome, vi ste moji drugari, ja vas sve volim, da nije vas, još jednom kažem, ne bi bilo storiza, tako da ono, pozdravljam vas sve, vidimo se u nekom od narednih klipova, neću vam obećavam kad će da bude sledeći, zato što radim po 12 sati, i ono, obećao sam čak i Bobiju da snimim nešto, obećao sam još nekim ljudima da snimim nešto, snimit ću to svima, ispoštovat ću svakog, i eto, to je to, vidimo se u nekom od narednih klipova, pozdrav, drugari.